Iako rad kafića i ugostiteljskih objekata nije zabranjen niti ograničen, već sinoć je mogao da se vidi daleko manji broj posetilaca, a slična je situacija i danas. Naši sugrađani kažu da uglavnom nisu uplašeni, ali da se pridržavaju svih mera. Neki čak smatraju da one treba da budu pooštrene. Pridržavam se i nema potrebe da se plašim. Ja sam penzioner. Poštujete sve mere? Sve. Je li bilo opuštanje u ovom periodu? Ne, nikako. I kad je bila izolacija 3-4 meseca, nisam uopšte izlazio u grad. Sve kući. Deca su sve služili, bili su u nabavku i tako. Sada kako komentarišete stanje s obzirom da je proglašena vanredna situacija? Ja bi još zaoštio to stanje. Pogotovo po ovih kafići. Pratim situaciju, nosim masku zatvoreno, više utvoreno ponekad. Da li ste uplašeni za svoje zdravlje sada? Pa jesam i za decu i za mene i za svude, za ceo svet sam uplašena. Teško je, situacija je teška, ali mladi ne poštuju. Kafići su puni, prepuni, to je grljenje, to je svašta, ne znam. Samo Bog neka nas čuva. Mnogo previše sam uplašen zato što se povećava to bolest i tako. Kako vi pazite na sve? Pa evo, vidite kako pazim, nosim masku i ne smem uopšte da mrdnem nigde iz kuće, jer ovako izađem na jedno pola sat da uzmem vazduh, inače sve sam u kući, samo čitam. Ma ne plašim se što bude biće. Gradski štab za vanredne situacije izvršio je procenu stepena ugroženosti stanovništva od korone, imajući u vidu da je trenutna epidemiološka situacija na teritoriji Vranja veoma nestabilna i teška. Proglašenje vanredne situacije na teritoriji grada Vranja znači da će grad kontrolisati nivo sprovođenja epidemioloških mera koje je preporučio Zavod za javno zdravlje u Vranju, ali i mera koje je dao Republički krizni štab. One se pre svega odnose na nošenje zaštitnih maski, ne samo u javnom prevozu, već i u zatvorenom prostoru inače, ali i na poštovanje fizičke distance od najmanje jednog metra.